ja mogu sa zadovoljstvom da kažem da mi već nekoliko godina unazad, pa čak i ove godine koja je finansijska teška za sve i kada čujemo sa svih mogućih izvora da je situacija teška i u državnoj kasi i u mnogim gradskim kasama, dakle mogu sa zadovoljstvom da kažem da naš planirani budžet se skoro idealno ostvaruje. Manje smo potrošili nego što smo prihodovali, trenutno na računu i stalno na računu imamo dosta likvidnog novca i očekujem da se budžet do kraja godine uspešno realizuje. Rebalans je potpuno normalna stavka na kraju godine, svaki grad je ima, potpuno normalno da vi na kraju godine nešto što ste manje trošili, taj novac prebacite na one pozicije gde ste više trošili, izvršite prenamenu, dopunite neke pozicije koje vam nisu valjale. Uvijek je lepo kada u rebalansu imate povećanje prihoda, nezgodni su rebalansi koje smo imali nekih godina unazad kada je došlo do smanjenja, na primjer, transfera iz Republike ili smanjenja poreza na zarade ili zbog nekih drugih okolnosti kada ti trebate da smanjujete rashodnu stranu. Tako da mislim da postoji zadovoljstvo i prosto mi su mi nerazumljive neke kritike nekih opozicionih odbornika koji u stvari nisu došli ovde da vide ni budžet, ni realizaciju, nego da ispričaju neku svoju priču koju su napred pripremili. Ja ne pamtim da smo mi u nekoj godini unapred znali sve do trenutka usvajanja budžeta, pominja se moguće smanjenje od 10% od strane transfera, pominja se čak i da se porez na zarade koji 80% ide u opštine da se smanji na 70%, to još nije sigurno. Ja se lično nadam da do toga neće doći, ali mi smo na kraju kraja spremni na to. To su ozbiljna smanjenja. Ako smanjite porezne zarade od 80% na 70%, dakle 10% je u opštini Pirot blizu 70 miliona dinara. I ako smanjite transfere za nekih 10%, to je još 30 miliona, dakle vi ćete odmah na prihodnoj strani imati manje skoro miliona eura. To naravno na rashodnoj strani treba da se smanji. Mi nismo opština koja ima deficit ili koja se zadužuje za pokriće budžeta. Neka zaduživanja koje su ovde pomenuta su isključivo garancije javnim preduzećima za kredite koje su uzimali preko KfW-a, gde je garant između ostalog i Ministarstvo financija, ili bukvalno za investicije. Ja ću vam reći primjer iz Niša, pri tome neću da kritikujem nišku vlast, ali proverite vi. Dakle, kod njih je 370 miliona dug prema osnovnom i srednjem obrazovanju. 19 škola im je u blokadi, pripremaju 5 milijarde dinara prenošenja obaveza u narednoj godini. Šta je recept? Recept je dugogodišnje dobro poslovanje i dugogodišnja briga o tome da onoliko koliko prihodujete, toliko i trošite, a ne da na rashodnoj strani planirate mnogo veća sredstva nego što možete da prihodujete. Mi lako za sledeću godinu možemo da kažemo ili da planiramo 2 milijarde rashoda, a ako imamo prihode od manje od 1,5 milijarde, onda ćemo 500 milijana dinara preneti i tako dalje i tako dalje. Dakle, tu je geneza problema koju mnogi gradovi imaju u prošlosti i teško sada izlaze s time na kraju.